U toku je Pirotska 023, uživo program Vreme i za naše prve goste. Naši telefoni za glasanje za predlog godine su otvoreni, 313-800, možete da glasate. 2022. godinu obeležili su mnogi događaji i ono što je svakako kraj decembra obeležilo, 25. decembra, nesreća kod Sopotskog Hana, iskliznuće voza, curenje amonijaka, još uvijek je na snazi vanredna situacija, a mi smo uspeli da u naš studiju dovedemo ljude koji su upravo bili 25. U večernjim satima na mestu nesreće. To su policijski službenici policijske uprave u Pirotu, Đorđe Mitrović i Nemanja Manojlović. Hvala vam na vremenu što ste došli i hvala vam za sve što ste uradili. Hvala i vama i vašim gledalicama. Znači, dobar dan svima. Đorđe, evo da čujemo, 25. neviđeno je to do sada, da kažemo, na našim prostorima, ali ste ipak ispunili sve one stvari koje su vama bile i u opisu posla i ljudska ona priča. Bili ste na licu mesta. Kakav je bio osjećaj? Tako je, pa nije bilo lako u našem domenu, što je bilo da brzo izađemo, znači da ljudima, da ljude evakuišemo, to znači bezbednost i njihovi životi su bili najvažniji. Mi smo brzo izašli, krenuli smo da ih zajedno sa hitnom da izlačimo ljude, da vozimo ljude i do prijemnog odeljenja, pošto oni nisu mogli sve da prevezu, nisu imali dovoljno vozila, pa smo i vi vozili. Maksimalno smo se trudili da sa što manje štetnih posljedica svih odvezemo, da svi budu živi i zdravi, prvo sve to, pa onda materijalna dobra, prvo nam je život najvažniji, ljudi, pa onda sve ostalo. Vi na taj način donekle i ugrožavate i svoje živote, svesni ste toga i kada krećete na posao svakog dana, ne znate šta vas čeka drugačije u odnosu na sve druge profesije, da kažemo. Kako je porodica reagovala? Pa u tom momentu i ne razmišljamo puno, pošto smo ipak odabrali taj poziv koji radimo, tako da prvo su bitni su životi drugih ljudi, dece, znači starijih, pa onda mi. Tako smo dali zakletvu, da kažemo za to. Porodica ko porodica nije znala, kasnije smo obavestili porodicu i to je to. Uglavnom to je to od nas bilo. Maksimalno smo, znači, koliko smo mogli, kakve smo i maske mogli u tom momentu da imamo i koliko smo mogli, mi smo, znači, ljudima pružili pomoć maksimalno. Bili ste na prijemu kod ministra Bratislava Gašića i upravo je on tada rekao da MUP mora da ima dobru opremu, da ukoliko vam nešto bude trebalo da slobodno tražite od nadležnih, od načelnika policijskih uprava. Jeste imali dovoljno opreme u tom trenutku? U tom trenutku prvo nismo se nadali, niko se u stvari nije nadao da će to da se desi. Ono što smo imali, to nam je dato na raspolaganje i mi smo sa tom opremom i radili. Nije bila zadovoljavajuća mnogo oprema, ali je štitila koliko toliko. Na svu sreću tu ste danas. Da, na svu sreću. Svi smo ovde, tako da. Niko od policijskih službenika nije ugrožen. Trenutno neki su bili, ali su to lakše bili. Onda to su vatrogasci bili, a oni su dobro sad. Što mi je drago, naravno, bez njih, znači, najveći teret su oni podnali, to je činjenica. Nemanja, vi ste u saobraćajnoj policiji, vi ste takođe 25. dobili odmah poziv, reagovali na licu mesta, vaše neko lično iskustvo? Lično iskustvo, posao saobraćajne policije kao i svakog policajca je da zaštiti građane. Kada se dese ovakve nezgode, do sada nismo imali problema sa tim. Bilo je postupiti onako po zakonu i po nečemu što smo stvarno učili, što se uči svakodnevno, da se zaštite životi građana. Prvobitno šta je bilo potrebno, to je da se ode na lice mesta, da se utvrdi to neko činjenično stanje, iako smo prilikom dolaska znali o čemu se radi, ali opet da se vidi to na licu mesta kako je, kako bi obavestili druge nadležne službe, kolege, šta dalje treba činiti da bi zaštitili te živote koji su tamo. Samim dolaskom tamo na licu mesta bilo je strašno. Ja i kolega, kako smo stigli, tu su bili ljudi koji su se već nekako sami izvukli iz tog oblaka, iz tog neprijatnog mirisa, koji su bukvalno zapomagali, nisu mogli da dišu. Sećam se, bio je tu taksista Miljan, ako se sećam, iz Staničenja, ako nije selo,
Zamolio sam ga ukoliko može, pošto je tu našo, bili su ljudi koji su se pomagali, ako može onda ih odveze do bolnice, tako da ovim putem i njemu bi se zahvalio, kao i svim građanima koji su stvarno tu dolazili, pomagali da se ljudi prevezu. Da, koliko vi pomožete nama, toliko i pa, građani. Svesni su ljudi da policija ne može sve sama odvrati. I onda su se tu našli na raspolaganju, kao i hitna pomoć, kao i svi. Prvobitno što je bio posao saobraćajne policije, to je da se zaustavi saobraćaj, odnosno priliv ka tom mestu gde se nezgoda dogodila i da se bezbedno ljudi koji su se na nesreću tamo zadesili, da se bezbedno izvuku nazad, kako bi nadležne službe dalje mogle da dejstvuju. Vatrogasci su išli, ljudi koji su imali, u tom trenutku je bilo dosta i nezgoda, tako da su vatrogasci morali da idu bukvalno u taj oblak dima, kako bi izvlačili ljudi iz vozila i vozili do bolnice kako bi im se pružila pomoć. Nemanja, želim ja nešto da pitam, samim tim što ste odabrali ovaj posao, jasno je koliko ste hrabri i uvek ste spremni na sve i svašta do sada, koliko god mladi ste ljudi, možda je kratka karijera, tek će trajati, ali ovo je bilo nešto novo. Kakav je osjećaj, znam da ne može da se to nazove strahom, znate u šta se upuštate, a s druge strane potpuna nepoznanica, da li su te gas maske dobre, da li će vas ta oprema zaštititi, kakav je osjećaj kad se tako krene u nepoznato? Iskreno, takvog sam ja temperamenta, kad god je nešto da se u sklopu službe ide. Koliko to mogu u tom trenutku, kontaktiram ja neke ljude koji imaju dodira sa tim, kontaktirao sam brata, kontaktirao sam druge ljude koji su, to što je kolega rekao, baš u tom trenutku mi nismo mogli da imamo odgovarajuće maske. Zvao sam druga, zvao sam tu neke kolege koji imaju odgovarajuće maske, doneli su da bi mi bar tu u toj zoni imali nešto odgovarajuće kako ne bi došlo do naše kontaminacije. Osjećaj, kako da vam kažem, trudite se da radite ono za što ste plaćeni. Ljudi šta očekuje od nas. Tu više odigra adrenalin nego... Tu je... I ne razmišljaš puno o posljedicama, o beločure. Postavljam. A onaj osjećaj, ne znate, da li je u pitanju požar, pa su ljudi prvo mislili da je magla, pa naiđete na lančane sudare, pričaju ljudi koji su tamo bili, ljudi koji buljaju, jednostavno ne znaju šta se događa. Osjećaj kao u horror filmovima, ja sam jednom prilikom rekao to, dok sam ja, čak sam jednom prilikom išao tamo, bilo je to ljudi koji su dolazili pa su pričali, desila se nezgoda, vozilo je sletalo sa puta i ne znaju da li ima živih. Imao sam masku, morao sam da krenem tamo, stalno sam bio sam na vezi sa pripadnicima iz vatrogasno-spasilačke jedinice, konkretno Miroslavom Ignjatovićem, koji mi je pružao tu podršku i objašnjavao kako da se ponašam ukoliko preko maske osetim taj neki neprijatan miris, da li odmah da se vraćam, šta me tamo čeka, šta trebam prvo da vidim kod tih incidenata, od čega najviše da se pazim. Tako da ono što je prvenstveno bilo, štitili smo mi naše živote, ali smo više išli na to da pomognemo drugim ljudima. To je neminovno u tom poslu. To je i cilj bio. Mislim, to nam je svakodnevnica. Ovo je znači samo i test više za nas. Da li smo spremni, kakvi smo ljudi, to je najbitnije. Koliko učite od onih starijih kolega? Može od njih da se nauči? Vremena se jesu promenila... Bukvalno smo sve naučili. Vremena se jesu promenila u tom smislu da sad je napredne tehnologije, ali ono kad je čovek na terenu, tu nema nekih pretjerano velikih. Možda imate bolje automobile nego što su ranije imale vaše kolege. Oprema je možda bolja. Šta sve učite od njih? Ponašanje, znači tehnika, ophođenje, ponašanje. Znači, sve ostalo smo naučili od njih, da kažem. Što je najbitnije u našem poslu, smo naučili od njih. Uči se nešto u školi, ali nešto praksa je nešto sasvim drugo. Svakom policijskom poslu je zadatko pristupiti sa izuzetno preznosti. Sa izuzetno preznosti. Mnogo vam hvala na ovom gostovanju, bili ste dobri i tada na terenu i sada ste bili zaista fantastični gosti. Mi glasamo za događaj godine, imate 12 predloga, šta je ono što je vama obeležilo tu 22. Ovo je po izboru naše redakcije. Pa, ja bih glasao za najveće vodeno ogledalo u Srbiji, znači za... Otvoreni bazen, on mi je sad baš mi je bio hit i to smo čekali dugo, pravo da vam kažem. Jeste, znači će to puno... Da, ja mislim našim građanima, a i okolim, znači mestima, Dimitrova, Palanka, čak i tranzicija dosta će stranaca, Bugara da dolaze, isto sigurno vam pretpostavljam. To je dobro za grad, dobro za sve, tako da...
Svaka čast, jeste. Nemanja? Nesumljivo događaj godine, to je to kao što je kolega rekao. Jezda, doduše ovaj hemijski akcident u Pirotu, još uvek se to priča se o tome, jeste to bilo... Ali ide leto, tako da... Da gledamo mi, da gledamo u bolji... Mogu ja nešto da kažem, najpre želim da izrazim zahvalnost ovim ljudima, onda Ministarstvo unutrašnjih poslova i policijske uprave u Pirotu što su nam odobrili da imamo ovakve goste. Što bi Njegoš rekao, lako je lako dobar biti na muci, se poznaju junaci, a ovi ljudi uvek su nekako u senci, radimo u medijima, pokušavamo da ih dobijemo. Morate znati, oni ne smeju da daju izjave, postoje neka pravila službe. U ovakvim situacijama kajmak obično pokupe, ne znam, ministri, mediji, ko već tamo priča o tim događajima, a ovakvi ljudi ostaju u senci i zaista još jednom zahvalnost što smo dobili dozvolu da ove junake našeg doba imamo u studiju i neka poruka je ako nas gledaju nadležni da imaju više ovakvih dozvola, da ne moram uvek da tražimo odobrenje jer ovakvi ljudi treba da budu idoli mladih, da zaista jesu oni obavljali samo svoj posao za koji su dali zakletvu, ali ko je tamo 25. beše bio u onoj magli, onom amonijaku, zna o čemu pričam i zato, momci, vama hvala i hvala ljudima koji su imali razumevanja da budete naši gosti.